osmom studiju Jutra Plus. Ja se već smijem zato što gledam jako, jako lepe, interesantne knjižice, a ti izvoli mi javi došću. Sad ćemo upravo i da pričamo o tome. S nama je Jelena Dragolović, PR menadžer Kreativnog centra. Dobar jutro, Jelena. Dobar jutro. Nasmejala sam se, evo odmah ću pokazati gledalcima. Jelena nam je donela u studio jednu knjižicu Kreativnog centra, kazala si da su strani autori u pitanju. Tako je. Biti popularan ilustrovani vodič, šta treba, šta ne treba. Pa evo kad budu gledalci videli sličicu, jasno će im biti zašto sam se nasmejala, a Jelena, izvoli ti da govoriš malo. Ne sumnjam. Naime, radi se o jednoj novoj edici pod nazivom Treba, ne treba. To je, onako da kažem, novo i sveže u Kreativnom centru. Moram da kažem na početku da smo se mi veoma obradovali kada smo videli ove naslove na sajmu knjiga u Bolonji, jer su se negde po nekoj svojoj ideji i tonu uklapali u ono što Kreativni centar već godinama radi. Naime, taj humor koji je karakterističan za ova dva priručnika koji su namenjeni pre svega tinejdžerima jeste upravo ono što smo mi godinama provlačili, što se ispostavilo kao veoma uspešno u ediciji Bez dlake na jeziku. To su naslovi Seks za početnike, Kako postati i ostati glup, Škole i mnogi drugi. Dakle, da se sa jedne strane vrlo ozbiljne i važne stvari deci prenose kroz jedan duhovit ton i još možda malo jaču ilustraciju. U ovoj edici Treba, ne treba, imamo dve knjige, Biti popularan i Obuka roditelja. Mogu samo da počitam ovo? Apsolutno. Kad sam već kod obuke roditelja. Treba da obučiš roditelje da budu diskretni kad ti dođe društvo. E sada, ne treba da dozvoliš tati da se glupira pred tvojim drugovima. Očevi misle da su smešni, ali je naučno i dokazano da nisu. Ta knjiga, naime, ima malo, da kažem, oštriji ton. Ali s obzirom na to da je namenjena roditeljima tinejdžera i tinejdžerima, tako nešto njima možemo malo da kažem da dopustimo. Kako su sve knjige koncipirane, mislim da je važno da kažemo, one imaju jako malo teksta koje su date u formi jedne rečenice. Više su ilustracije. Kroz opozitne situacije. Šta treba, a šta ne treba. Dakle, kako treba da se tinejdžer ponaša, a kako ne da bi postigao i dobio ono što želi. Određeni efekat u ovom slučaju da bude popularan. Tako je. U ovoj knjizi je obrađena popularnost kao tema koja je deci u ovom uzrastu ponekad imperativ. Dakle, njima je jako važno da u osnovnoj i srednjoj školi budu popularni i kroz ovu knjigu mogu da saznaju koje su dobre, koje loše strane popularnosti. Njen kraj je vrlo duhovit i efektan. Knjiga kaže, to jest autor i ilustrator ove knjige, da naime treba da znaš, evo možeš da eventualno pročitaš. Treba da znaš da je onaj koji je popularan i koji je uvek cool, u stvari ponekad veoma usamljen. Ne treba zato da se čudiš kad shvatiš da je ipak bolje imati nekoliko pravih prijatelja. Da, i treba da pustiš tatu da gleda utakmicu svog tima. A u knjizi Obuka roditelja, da kažem, ona onako malo, ona skicira svakodnevne situacije između roditelja i dece. Da, jako je zabavna. Zabavna je i možda na prvi pogled izgleda kao da je mnogo više na strani dece, ali pažljivi čitaoci će vidjeti da se tu i tekako analiziraju i neka ponašanja samih tinejdžera. U svakom slučaju, ove knjige imaju negde za cilj da jednima i drugima pomognu da u ovom teškom periodu odrastanja, i svi znate i ja znam, prošli smo kroz to, nije uvek komunikacija između roditelja i dece u periodu od 13. 14. do 18. godine nije nikako laka i uspešna. Retki su slučajevi u kojima je laka. Znate šta, kada je izuzetno laka, to je možda neki pokazatelj da nije baš sve u redu, jer je logično da ti hormoni koji se kod tinejdžera javljaju, koji su onako vrlo dinamični i uzburkani, utiču na to da oni ponekad budu onako malo osioni i nepretni prema svojim roditeljima. I zato ovakve knjige mogu da im pomognu u tome da im sa jedne strane pokažu da su odrasli, da imaju pravo na svoju privatnost, da imaju pravo na to da traže od roditelja, da im kucaju kada ulaze u njihovu sobu. U jednom trenutku se, recimo, u ovoj knjizi daje savjet deci da, eto, ukoliko žele da obuku nešto od garderobe, roditelji ne dozvoljavaju, probaju da nađu njihove fotografije kada su oni bili mladi, da im to stave na vidno mesto, da im pokažu da su i oni negde kroz to prošli. Da, to je odličan recept. Uvek podsjetiti mamu i tatu, a kako su se oni ponašali. Kako je to izgledalo. I eto, ja se nadam da će tinejdžerima će se dopasti, skoro sam sigurna, ali bih volila da, eto, roditelji možda malo vrate taj smeh i humor koji su izgubili iz straha i zategnutosti kako će sa svojim tinejdžerima izaći na kraj. Da, ima ovde i pregovori oko džeparca, treba da gnjaviš, da pokažeš kako su cene skočile, da kažeš kako svi dobijaju više od tebe. A ne treba? A ne treba da se hvališ novostečenim bogatstvom pred roditeljima ako ti povećaju primanje. Da, eto, da, lepo, interesantno. I
čini mi se da može da bude prilično od pomoći. Može da bude od pomoći, može da bude što je onako, što važi za sve knjige i inače i za sve knjige kreativnog centra, može da bude vrlo dobra osnova da se započe razgovor o nečemu. Znači da ako roditelji imaju neki problem i dete, i ako to do sada ne ilazilo na, da kažem, na zatvorena vrata, uz pomoć knjiga koje su slične, ovaj dete može da kaže, e, volio bih ovoj temi da razgovaramo ovako otvorenije, jer... Da, stvarno su sve teme obuhvaćene ovdje. Tako, obuhvaćene su, znači, sve one stvari za kojima tineđer ima potrebu, od privatnosti do toga da, ne znam, mu se produži izlazak, da se ofarba, možda boju koja roditeljima nije draga, da nešto obuče, da se na određeni način ponaša prema svojim prijateljima, da roditelji ne prepričavaju događaje iz njegovog detinjstva pred njegovim drugarima, jer njemu to sada više nije prijatno kao što mu je možda bilo kada je bio mali. Tako da verujem da će biti dobar povod za razgovor između roditelja i dece. I donela si nam još jednu knjigu. Možemo kratko nešto o njoj. Ova knjiga je nešto na što smo izuzetno ponosni. U pitanju su srpske narodne i lirske pesme. Ona je objavljena u edici Pustolovine, gde smo do sada objavili srpske narodne bajke, pripovetke, u pripremi su jebske. Ja imam božanstvene slike unutar. Knjiga je obuhvata negde oko 500 lirskih pesama. One su nastale još pre jedno 200 godina. Vuk ih je zabeležio. U Evropi su tada izazvale ovako veliko oduševljenje od Jakoba Grima, braći Grim i Gete i mnogih drugih. Vasko Popa je o njima pisao svoje vremeno i hoću da kažem da su podeljene u 18 tematskih celina, znači čitaoci će tu naći ljubavne pesme, pesme o radu, običajne i mnoge druge, i mislim da svaka kuća ovu knjigu treba da ima i da je ono onako jedno književno blago srpskog naroda i da je važno da se povremeno i pored ovako modernih tema o kojima smo malo pre razgovarali, vratimo na nešto što je srpski narod. Hvala ti najlepše što si bila naš gost. Hvala vama mnogo.